Dobroveče svima, ja sam Ana Ranđelović, a vi kao i svakog četvrtka u 20.30 pratite još jedan Sladak život. U poslednjih par nedelja gledam da nam u Sladak život donesem više uspešnih žena, jakih životnih priča koje mogu da nas motivišu da krenemo napred ako smo malo posustali, ali ajde kažemo da je to normalno sad i zbog ovog vremena i ovih kišnih dana i svega da malo onako i klonemo duhom. Baš zbog toga svakog četvrtka u pola devet uveče jedna doza slatkog života, uspešne žene. Prošlog puta je to bila jedna dama iz sveta politike, a ovog puta iz sveta policije. Večeras, po prvi put sa nama u emisiji Dolče Vita, Nataša Zorić-Živanović, PR Policijske uprave Niš. Nataša, dobroveče i dobrodošli u emisiju Dolče Vita. Dobroveče, Ana, dobroveče i vama, dobroveče vašim gledaocima. Zadovoljstvo mi je da pozovem jednu damu koja je tako uspešna, ima puno iskustva i kada govorim i na profesionalnom, ali isto tako i na privatnom planu. Pa mi kažete na samom početku, odakle je jedna žena u policiji? Je li to vama prosto bilo normalno neki put od detinjstva koji ste vi sledili? Jeste bili jedna od onih devojčica koja se uvek igrala sa dečacima i sanjala o tome da jednog dana radi u policiji ili se život nekako poigrao sa vama? Nema poigravanja kad je policija u pitanju. Dakle, sam izbor ovog mog zanimanja tekao je nekako spontano. Zapravo još u gimnaziji, nije to bilo dok sam bila u osnovnoj školi, ali u tim nekim gimnazijskim danima rodila se ta neka ideja da bih ja mogla biti inspektor u policiji. Zapravo u četvrtoj godini gimnazije, pošto su konkursi za policiju dosta ranije od prijemnih ispita za ostale fakultete, rodila se ta neka moja ideja i moja razredna u Arilju, odakle ja dolazim, zapravo u Niš, gde sam se školovala i gde sam odrastala, moja razredna je bila izričito protiv. Dakle, plašila se ona da ja, pošto ja imam nekih drugih ambicija koje i dan danas provodim, kasnije ćemo o tome da pričamo, kaže ona meni, nemoj, molim te da odeš u policiju, zatvorit ćeš se skroz, prestaćeš da pišeš, prestaćeš da slikaš, molim te, nemoj da odeš. Ja kažem, razredna, samo ću da probam. I naravno, prošla sam ja te testove, prošla sam prijemni i upisala sam Višu školu unutrašnjih poslova u Zemunu. Te godine kada sam ja upisivala, primalo se samo 20 žena, dakle 300 studenata, ali od toga samo 20 devojaka, ajde, nisu žene nego su devojke. I eto, ja uspem i upišem tu Višu školu unutrašnjih poslova. Nataša, puni ste entuzijazma, energije. Pretpostavljam da prosto i morate da budete takvi da biste bili na jednoj takvoj poziciji. Odakle crpite sve to? Odakle vi to raspoređujete na 24 časa? Pa vidite, nije da je samo pokretač to što ja znam gde treba da odem na posao, naravno jeste. Sve je lako kad volite posao koji radite. Kad ste posvećeni, ja za sebe smem odgovorno da kažem da se ja maksimalno posvećujem onome što radim. Dakle, u policijskoj upravi u Nišu od 2002. godine počela sam da radim u odeljenju kriminalističke policije, tada na suzbijanju provala i krađa motornih vozila. I radila sam u grupi sa još sedmoricom muškaraca, dakle, bila sam jedina žena. Jeste li tada bili plavuša? Ne, tada sam bila neka malo tamnije kose. Sad ste se osmelili da budete i plavi. Da, u skladu sa mojim godinama. Jasno. Kako reaguju muškarci kada se susretnu sa vama?
Tada kada sam došla, dočekali su me širokogrudo. Dakle, mnogo su mi pomogli, mnogo su mi značili. Ja ih večeras pozdravljam. Ne znam koliko njih će večeras gledati ovu emisiju, ali nadam se da će da nađu vremena. Gledaju, voli policija Dolče Vito. Pa naravno, zato sam i ja sa vama večeras. I mnogo su mi značili, pružili su mi punu podršku. Ja s njihove strane ni jednog momenta nisam osjetila neku nelagodu ili neku negativnu energiju, šta li će ona, što li je došla, ma, žensko je, šta će ona da radi. Međutim, sve to išlo nekako lagano s njima. Oni su mene učili poslu, ja sam se njima našla za sve što je njima trebalo, u smislu da i ono što njih najviše muči, to je ono kucanje tih akata i tako dalje. Ja sam se tu njima našla i mi smo bili jedan tim. I dan danas smo tim, mada ja više ne radim na krađama vozila. Sada sam zvanično u grupi za suzbijanje maloletničke delinkvencije, koordinator tima za sprečavanje nasilja u porodici za policijsku upravu Niš. Jedan od ovih 10 policijskih službenika koji će raditi po tim prijavama nasilja u porodici od 1. juna, koji će primjenjivati novi zakon, ali pored toga radim i kao portparol policijske uprave u Nišu. Jeste. I eto, Nataša, mnogo poslova i vaših zaduženja i sada radite sa suzbijanjem maloletničke delikvencije, kod kući imate decu. Kako izgleda to kada dođete kući, jel ponesete posao sa sobom pa onda pomislite eto sa kakvom decom radim na poslu, sa čim sve moramo da se izborimo i kod kuće imam decu. Pa onda njih gledate malo drugačije kad dođete. Jel možete da ostavite posao ispred vrata da napravite tu neki balans? Posao moram da ostavljam ispred vrata. Zapravo ostavljam ga verovatno već kad izlazim iz zgrade u kojoj radim. Samim tim što znam da me kod kuće čekaju prioritetne obaveze, zapravo moja najveća želja je bila da se ostvarim kao majka i to sam uspela, naravno, dvojicu dečaka. Baš mi je drago. Mnogo mi je drago što jedna žena koja je portparol policije kaže da je majka važniji posao. Uglavnom žene koje su na nekim pozicijama ne kažu nije važno biti majka, ali nekako uvek više posao ističu u prvi plan. Baš mi je drago da vi tako nešto kažete. Pa vidite, Ana, meni je često bilo žao što ja svojoj deci ne mogu mnogo više da se posvetim. Da li su to bila dežurstva, da odlazim na posao ili su dežurstva u smislu da sam ja na telefonu sa vašim kolegama, novinarima kad se nešto dogodi. Ja svoju decu moram da držim po strani, samim tim u vezi događaja o kom pričam. Dakle, ne mogu oni mene slušati kad ja pričam o nekim tragičnim događajima, o nezgodama i slično tome. Pa se onda ja poneki put zapitam, a kad ću ja naći vremena za njih? Međutim, oni su 17 i 11 godina stari, dečaci su poprilično razumni, mnogo pričam s njima kad god imam vremena, dakle posvećujem se koliko god mogu i oni će... Znači, znate sve simpatije kako se zovu? Pa uglavnom. Dobro, pa nešto mora da sakriju. Uglavnom i znam da su moji savjeti uvijek dobrodošli. Što se tiče razgraničavanja, sad imalo je posla na pretek na maloletničkoj, češće mi se dešavalo da ja dok radim sa detetom koje ima problem, da li je pobeglo od kuće ili ima problem u porodici, često mi se dešavalo da napravim paralelu sa onim šta ja pružam svoje deci, a šta zapravo ta deca koje su kod mene na poslu kao stranke, da kažem, šta oni to imaju ili nemaju, pa zašto se to njima desilo. Najsrećnija sam bila kada su mi se javljali roditelji ili staratelji, kada se radilo o tim porodicama u kojima su staratelji dolazili da prijavljuju probleme, kada oni dođu i kažu hvala vam, uspeli smo, nakon razgovora s vama sve se promenilo. Mislim da nisam uplašila tu decu, ali da je taj razgovor i to postupanje naše policijsko, da kažem, imalo efekta i da smo nešto uspeli, da smo neko dete vratili na pravi put. Jesu li ponosni sinovi pa se hvale drugarima i kažu naša mama je policajac? Mislim da se oni toliko ne hvale. Možda njihovi najbolji drugovi drugarice znaju da mama i tata rade u policiji, ali nisu da ne hvali save dece, da im to bude, ne znam, neki prolaz ili neki adut koji će njih da vodi negde. Ali čekajte, sad me baš interesuje, pošto ste malo pre imali baš lep i zdrav stav, sad me interesuje da mi kažete, pošto ste vi iz policije i suprug, da li će i deca onda tim putem? Da li su oni izrazili želju ili biste možda vi voleli? Pa ovako, stari sin je srednjoškolac, on je već izrazio svoju želju i on će za sada, ako ga zadrži ovo raspoloženje, po njegovoj ideji biti neki pravnik. Mlađi sin je 5. razred, on se još nije izjasnio, ali vidite, ukoliko njih dvojica budu ikad izrazili želju da rade ovaj posao, ja ću ih podržati. Ali ću im svakako sugerisati šta je dobro u ovom pozivu, šta nije dobro, koliko tu u stvari žrtvovanja treba. E sad opet ću da se vratim na onu moju
na onaj moj moto da ako nešto volite, onda to i ostvarite. Tako je zapravo bilo i sa mojim dolaskom u Niš. Aha. Da nisam volela, ja ne bih ni došla. Dobro, kako je to izgledalo? Kada ste došli? Došla sam, ima Boga mi tome, skoro 20 godina. Koliko vam je trebalo da se adaptirate, da se naviknete, da se uklopite? Jeste se plašili, ste mu rekli čoveče gde ću ovde da dođem, kako da nađem posao, šta da radim, nisam odavde? Nisam to ni jednom rekla. Aha. Zapravo ja dolazim iz, došla sam iz zapadne Srbije, preko Beograda naravno, i naša ljubav je počela u Zemunu. I kada sam ja došla u Niš, Niš mi se odmah dopao. Zbog čega? Sam po sebi, znači Niš ima tu toplinu. Ja Niš mnogo volim i svuda kad god odem, dakle i van Srbije i kad sam sa svojim rođacima, ja Niš hvalim. Uh-huh. Jer Niš je prelep grad. Samo da mi Nišlije, evo ja sam sad deklarisala kao Nišlika, znamo da volimo svoj grad i da ga čuvamo, da ga onako... da ga obogatimo, da budemo dobre Nišlije u svom Nišu. E sad mi kažete, da li možemo da napravimo paralelu između privatnog i poslovnog života u smislu da ste vi jedna žena koja se odvažila da uđe u jedan novi svet, novi život zbog ljubavi? Jel to znači da se tako ponašate i u poslu, da ste spremni da rizikujete, da ste hrabri, da grlite nove izazove? Jel to ide jedno sa drugim ili neko prosto može da bude baš odlučan i hrabar u ljubavi, a na poslu da bude kao mišić? Pa sad, što se tiče tog mog odnosa prema poslu, možda bi, ne znam koliko ću biti dovoljno samokritična. Zapravo ja imam mnogo ljubavi i prema poslu. Dakle, spremna sam da za svaki postavljeni zadatak ja dam svoj maksimum i da to bude onako profesionalno, zakonito, onako kako treba. Ne da bi samo moji šefovi bili zadovoljni, nego da i ona stranka s kojom ja postupam i da taj sam zadatak bude ostvaren u potpunosti, da svi budemo zadovoljni. Dakle, ja samo radim svoj posao u skladu sa zakonom i onako kako ja mislim da treba. Mm-hmm. Koliko se vaš posao razlikuje od poslova drugih žena? Kako izgleda jedan vaš običan dan, a u stvari pretrpan sa obavezama? Običan dan? Mm-hmm. Sada kao portparol? Da, jeste. Pa zahvaljujući vama novinarima sa kojima ja smem da kažem izuzetno sarađujem. Vrlo vam je dinamično. Dinamično je jako. Gledam da uvek ispunim sve te vaše zahteve, naravno sve zahteve koji su postavljeni pred mene i da podjednako izbalansiram i sa kolegama koji su mi negde na terenu. Tipa, saobraćajna nezgoda, vi tražite informaciju odmah, da to bude blagovremeno, istinito, da to bude... odmah, jeli? Ali ja tamo na terenu imam policajca koji vrši uviđaj saobraćajne nezgode, nimalo bezazlena stvar. Ja ne mogu od njega istog sekunda da dobijem jer on radi tamo nešto konkretno, mora da se posveti, mora da bude posvećen tome. Tako da ja onda s vama naravno izbalansiram s jedne strane, da, sa kolegama sa druge, ali nadam se da ste vi za sad zadovoljni. Da. Kako ne? Kažite mi, koliko stresa nosi vaš posao? Je li to neka dinamika na koju se čovek navikne ili stvarno dođete nekad kući pa kažete ma policija mi više preko glave, dosta više sa ovim poslom? Pa generalno ne samo žene nego i muškarci u policiji rade jako, jako stresan posao. Znači, jednostavno, dovoljno je da mi dođe neko sa teškim problemom. Dakle, kao stranka da mi dođe da prijavljuje nešto. Šta su to teški problemi? Sa kojim problemima ljudi najčešće dolaze kod vas? Dolaze u suzama? Problemi su raznorazni. Dakle, evo, ja ću se, sad ću, pošto sam vam malo pre rekla da koordiniram tim timom za sprečavanje nasilja u porodici, teške su situacije kada imate porodicu, odnosno žrtvu. Ne mislim da je žrtva žena, nego jednostavno da imate žrtvu koja ima tragičnu sudbinu ili kako sad to da nazovem. Znači, da ima tragediju da živi sa nekim koji je nasilan, koji je alkoholičar, koji je maltretira mesecima, godinama, ona o tome ćuti. Jednostavno, ja prođem možda i određene faze života tog kog slušam. Dakle, moram da imam razumevanje za ono što čujem, ali naravno znam šta moram da uradim. Teške su sve te situacije gde imate nasilnike, a da imate decu u tim porodicama, pa su indirektno ili direktno i sama deca žrtve. Dakle, mi u policiji ne mislimo samo da odradimo policijski posao onako kako moramo, kako je predviđeno zakonom. Prosto mnogo široko mislimo. Možda ljudi ne misle tako, ne znam. I kad su neke naše akcije, naravno ide povika, zašto to
to sad rade, zašto se postavljaju patrole, zašto se kontrolišu u saobraćaju, onaj levak, kako se figurativno naziva. Niko to od nas ne radi zato što su to naši hirovi. Jednostavno, svi znamo da nešto radimo da bismo sprečili da ne dođe do, ne znam, nezgoda, do eskalacije nekog većeg nasilja itd. A Nataša, pošto sada radite sa ženama koje su žrtve, da li stičete utisak da u poslednje vreme se jače čuje glas tih žena? Da se same javljaju i da kažu imam problem? Da, žene kao žrtve se javljaju s tim što nisu samo žene žrtve. Dobro. Naravno, mislim i na muškarce, mislim i na decu, s tim što se muškarci teže odluče da pričaju o tome, da li zbog ponosa, da li zbog okruženja, da li zbog profesije, recimo, kojom se bave, pa se onda ustručavaju. Čini mi se da će takvih prijava biti i više, s obzirom da je i novi zakon koji će stupiti na snagu, odnosno stupio na snagu, kreće sa primjenom od 1. juna, s obzirom da je i on dao policiji neka šira ovlašćenja, izricanje tih nekih hitnih mera, procenu rizika itd. Jesu se one odvažile, jesu s tim što ja ne bih voljela da ovu emisiju Veselu i Vedru i vas, Ana, tako Vedru Veselu. A samo mi kažite, samo vrlo je važno, eto, pošto vi ste na izvoru informacija. Mi uvek mislimo, pa da srušimo sad taj tabu, ako je moguće, da ljudi imaju probleme u onim porodicama gde rade, recimo, za platu koja je manja od minimalca, gde je možda zaposlen samo jedan roditelj, gde imaju mnogo neplaćenih računa i onda tu prosto kreće haos. A da u kućama gde oni baš fino zarađuju, da tamo nekako stvari koliko toliko stoje na nekim okej nogama. I onda se uvek začudimo kako je jedan tako ugledan doktor ima velike probleme u svojoj porodici, maltretira svoju ženu. Je li ima takvih situacija da ljudi iz uglednih kuća imaju velike probleme? Pa nema, Ana, izuzetaka. Kao što nema izuzetaka, kad ja kažem nasilje u porodici je bespolno, da li su muškarci, da li su žene, također nema izuzetaka i kad je taj socijalni status u pitanju. Ali to je mnogo čudno ljudima kada čuju da ima maltretiranja i kada su žene u pitanju. To znači da one njih tuku ili verbalno maltretiraju. Šta rade žene? Šta rade žene uglavnom? Da, da. Pa šta sad znam, mislim, nisam nešto izvlačila te podatke statističke, ali neka bude da su one, da one više vrše to psihičko nasilje. Da. Da, koje podjednako se tretira kao i fizičko, s tim što fizičko ostavlja mnogo teže posledice, mada i psihičko ništa ne zaostaje, niti ekonomsko, niti seksualno. Da. Tako da sve zavisi koliko se šta prijavljuje. Naravno, dok se ne prijavi, ne može da se zna da postoji. Jasno, Nataša. Da se vratimo mi sad na onaj vaš dolazak u Niš. Da li ste sačuvali kontakt sa ljudima iz vašeg rodnog grada, pa prosto imate odatle prijatelje koji dolaze, posećuju vas i obrnuto, ili ste ovde stekli neke prijatelje čim ste došli? Sa svojim prijateljima iz mog rodnog grada, odnosno mog gradića, to je Arilje, naravno da sam u kontaktu i oni večeras sigurno gledaju ovu emisiju i njih pozdravljam. U kontaktu sam, oni rado dolaze u Niš, ja ih rado pozovem jer ja stvarno u Nišu, ne da sam zadovoljna životom u Nišu, ali opet ću da ponovim, ja volim ovaj grad. A također i ovde u Nišu stekla sam svoje prijatelje, čak su neki, jesu i službe, čak su neki i kolege, da, kolege, koleginice. Neki nisu, dakle, iz moje branše, nisu iz policije, ali jednostavno slični se pronalaze, jel da? Da, da. Kažite mi, kako to treba da izgleda jedna žena koja je na važnoj funkciji u policiji? Da li kada uđete u prodavnicu, šopingujete, kažete ovo mi je dobro za posao, ili biste kupili neku haljinu, ali vam se čini nekako provokativna, pa ne ide da PR policije tako i izgleda? Čime se vodite kada kupujete? Aha, čime se vodim kada kupujem? Da. Pa vodim se da to prvenstveno bude pristojno. Da. E zbog posla? Pa i zbog posla i svojih ličnih razloga. Dakle, to je možda neka... Ja nikada nešto nisam ne vapila da budem neka žena koja će sad garderobom da isprovocira ili da skrene pažnju na sebe. Da. Po meni fizički izgled nije mnogo važan. Mislim da se... A kad radite u policiji, je li važan fizički izgled? Kada radite u policiji? Mislim da tu niko toliko ne obraća pažnju na fizički izgled. Ja kada bih birala, pre bih se vodila intelektom.
Dobro, jasno, da. Nego opet rekao, možda nekim muškarcima malo skreće pažnju. Ne znam. Možda, mada ne znam. Pa mogu da budu policajci 100 puta, ali opet živ je čovek. Pa naravno, i mi žene pa volimo da vidimo zgodnog muškarca. Kako se opuštate, Nataša? Šta volite da radite u slobodno vreme? Recimo, nedelja, imate vremena, zamislimo da rade sve prodavnice, gde ćete? Dobro, pa ja ne bih po prodavnicama. Za mene je faza odmora, recimo, uz neku dobru knjigu. Ja još uvek čitam, volim da čitam, moja deca vole da čitaju. Ja sam 2015. u decembru izdala neku svoju zbirku pesama. Lepo. Ne za prodaju, nego za sopstveni merak. Kako se kažu, zove? Mišlije. Zove se Prva prava večna. I pripremam nešto novo što će izaći verovatno na jesen, tamo u septembru, oktobru. Ta će imati neki naslov Mene ovde niko ne poznaje, ne mene u Nišu, da. Nego jednostavno to je neka nova zbirka koju sam ja pripremila. Interesantno da radim ovaj posao i da pišem. Jeste. To je neka nova zbirka koja zapravo govori o tom poverenju, prijateljstvu, ljubavi. Pa kad stignete da pišete, Nataša? Sve se može kad se hoće. Jel se vi ujutro organizujete? Daj, kažite nam da, kako to radite. Da, modem tajnu, neću javno. Jel na nedeljnom nivou? Posle ćemo kad isključimo kamer. Kuvate ručak za naredna 2 dana? Šta radite? Pravite neki spisak? Imate rokovnik koji je isto i za neke vaše privatne stvari, ne samo za poslovne? Kako se organizujete pa stignete? Kako u tu nedelju prosto ne ustanete, pustite 1-3 mašine veša da se operu? Sve to teče. Sve to ide, da. I vi pišete tu usput. Pisanje je uglavnom u nekim momentima kad se, dakle, ništa ne radi, to je neki odušak. Aha. Za pisanje meni uopšte ne mora da bude nedelja. Može da bude vožnja gradskim prevozom do nekog ili u taksiju, na primjer, i onako mogu i na parčetu papira od čokolade da napišem to što želim. Da. Za to meni ne treba neko posebno vreme. Sve drugo teče kad se dobro organizujete i kad imate pomoć. Aha. Morate da imate pomoć. Ja bih slagala sada kada bih rekla da ja sve to sama postižem sa 3 muškarca u kući i sa svim obavezama kuća, posao, da ja sve to radim sama. Ne, imam pomoć. Ta 3 muškarca s kojima živim, oni meni pomažu. E pa lepo, lepo. Da. Sjajno. Kažite mi, kada klonete duhom i kada vam nije ni do čega, pretpostavljam to se i najjači padaju, a kamoli oni koji su malo slabiji, kako sebe bodrite u tim trenucima? Kako se motivišete? Ovako, bilo je, nije bilo, ne znam, nekih tragičnih, hvala Bogu, trenutaka ili ne znam šta, ali svakome se desi taj pad da jednostavno nisam danas raspoložena, loša sam volje. Postoje stvari koje treba da podelim sa nekim, ali da to nije suprug, da to nije koleginica, da to nije majka, da ih ne opterećujete probleme i slično. Ja recimo imam prijatelja koji je moj, recimo, najbolji drug ili drugarica i pozovem ga na telefon, pa ili sednemo na kafu ili se ispričamo tako telefonom. Na kraju krajeva porodica je uvek ta koja je pokretač. Aha. Ja onda njima kažem, ajde momci, idemo napolje, spremimo se i krećemo. Vi imate prijatelja za tako nešto. Kažu uglavnom da ne možemo sve da svalimo na jednu osobu, u smislu da ne možemo suprugu da govorimo sve. Ono što bismo rekli, dobro, majci, sestri, drugarici, sve. Da. Da, je li vi tako raspoređujete? Ovo je informacija za supruga, ovo je za decu, ovo je Naravno. Za prijatelje. Pa tako mora da bude. Mm-hmm. Dakle, postoje stvari koje se dele sa svima, postoje stvari, zašto, mislim, moje deca ne mogu da se Dobro, neko sve podeli, Naravno. Recimo, sa svojim partnerom. Pa može i tako da bude. Ja jesam, to znači da ga opterećujemo onda? Ja ili? Jesam, Ana, pričljiva ovako. Nema tu opterećivanja. Ako smo tim, ako smo zajedno, ako nešto stvaramo zajedno, onda zajedno treba i da delimo čak i one najteže stvari, brige, probleme i obaveze, ono što sam malo prepričala. Da. Nataša, danas je jako teško očuvati jedan brak, kamoli da taj brak preraste u nešto kako što zaista valja. Da. Da izrodi dobru, zdravu decu. Što je najbitnije. Jeste. Kažite mi, gde vi vidite danas problem? Zbog čega je to tako? Da li opet da spominjemo finansije ili da kažemo da danas nismo spremni da trpimo jedni drugije, jer želimo individualnost, slobodu, sami zarađujemo, sami se nosimo sa svim, nisu nam drugi potrebni. Gde je danas problem? Pa vidite, Ana, ono što je moje mišljenje zapravo, da je to sve individualno. Sve to od čoveka do čoveka. Koliko ste spremni sebe da dajete i koliko ste spremni da se drugom nađete. Mhm. Dakle, razumevanje, poverenje, dakle, mora da postoji. Ako mislite da funkcionišete, kako? Mislim,
Ako ja zastranim i ja hoću samo po svom ili ona druga strana, moj suprug, ja ću kako ja hoću, tu nema dogovora, tu nema priče, tu nema funkcionisanja. Mislim, sad ponavljam, individualno je, zavisi kako ko sebe doživljava. Ja radim posao koji radim, ali prvenstveno sam potrebna svojoj deci, porodici. Ako mislim da oni budu sutra dan zdravi ljudi, ja ću naravno i sebe da žrtvujem i sebe da uskratim za neke stvari da bi oni sutra dan mogli da budu ljudi i da stanu onako sigurni u sebe, da budu samopouzdani jednostavno, jer oni će živjeti sa mnom još neko vreme, kasnije će se verovatno samostaliti, imaće svoje porodice i opet u tim svojim porodicama oni moraju biti kvalitetni ljudi i muževi i očevi, mislim, Bože zdravlja sutra dan. Je li teže biti majka nego portparol policijske uprave? Pa kad to, ja to ne mogu da merim. To je neuporedivo. Zahtevnije je, sigurno. Ovo je 24 časa do veka. Ma jeste, ali sve se to iznese. Ja sam trenutno portparol, ali sam zauvek majka. To vam kaže. Moji sinovi kad budu imali, ne znam, mislim, ako ja tada budem tu, kada budu imali 40 godina, oni će podjednako meni biti deca. Da, jasno. Roditelji uvek brinu. Roditelji uvek, roditelji, dete, za uvek dete. Da, nije nam ostalo još godina da ima. Mnogo vremena. Šta je za vas sladak život i da li vi već živite jedan sladak život? Pa možda će sad ovo da zvuči subjektivno. Tako mi i treba. Zato što ja tako hoću. Ponovite, živim ga. Zato što ja tako hoću i ako ja kažem da sam dobro i da mi je dobro, da mi je odlično, odlično mi je. Ako ja kažem, jao, strašno. A koji su vam to parametri, Nataša? Kako to vi sebi kažete odlično mi je? Šta vi to imate u svom životu pa kažete odlično mi je? Jer možda sad i neka Milena koja nas gleda, možda i ona to ima, ali ona kaže, ma idi, molim te muke, kakav sladak život. Ne znam šta da radim. Ja neću da budem večeras negativna pa da kažem jao, strašno, nemaština, nemamo, ne možemo, traži od nas, vidite, dažbine, ono, obaveze. Tu pozitivu. Šta je to toliko dobro pa vi kažete da živim sladak život? Moj pokretač je moja porodica. Ono što mene ispunjava pored porodice je posao koji radim. Neki ljudi nemaju posao, ali recimo ja da ne radim u ovoj službi u kojoj radim i da sam se posle gimnazije udala i dakle ne mogu da radim ni jedan neki konkretni posao. Snašla bih se, budite sigurni da bih se snašla da radim ne bilo šta, ali bih našla nešto što mene ispunjava i što mogu da radim. Da, je jasno, pa do čoveka je. Pa do čoveka je. Moramo sami sebe, ne da ubedimo sad dobro mi je i da se lažemo. Sad će neko ko gleda reći, ali ako je njoj da priča, njima su plate odlične. Nisu. Nigde ne postoji savršenstvo. Nigde ne postoji da je sve med i mleko. Nema tako. Ali jednostavno, sami moramo da budemo pozitivni i da sami pozitivno razmišljamo i da u tom pozitivnom smeru usmeravamo i one koje smo rodili, koji su nam najbitniji. To je moj pokretač. Sjajno. Ona moja četiri oka. Da, hvala lepo na večerašnjem razgovoru. Hvala što ste izdvojili vreme za večerašnju Dolce Vitu. Puno pozdravite vaše muškarce kod kuće, ali isto tako i ove muškarce na poslu. Hvala, Ana. Hvala lepo. To bi bilo sve od nas za večeras. Vidimo se naredne nedelje u 20:30. Ako ste nešto propustili, a i nije loše, slobodno da ispratite dva put, tu je i repriza u subotu u 15 časova. Hvala lepo na pažnji. Vidimo se naredne nedelje. Slatke snove sanjajte. Pozdravlja vas Ana Aranđelović. Don't do this.